Pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video. Ovdje sam odlučila da započnem vlog, pa eto ostanite u nastavku videa da pogledate šta će to sve da bude u ovom vlogu, šta će se sve izdešavati. A ja sam evo krenula do obližnjeg tržnog centra da kupim nešto lijepo sebi. Eto, to ćete sad vidjeti odmah u nastavku. Garantie auf die Verfärbung nicht. Bekommen die sich verfärbt. Aber welche Größe? Das ist 17, oder? Das ist gut, ja. Und i ono, zamisla se. Je li lijepo? Prelijepo. Uzgled lijepo. Šta kaže publika moja? Aha. Aber sieht man nicht. Guck, du nimmst das. A ti to možeš isto sebi skinuti? Pa mogu ja, kasno koristim. Das ist jetzt nicht sehr fest, aber es bewegt sich noch. Wollen Sie sie gleich tragen? Nee, bitte. Also, nee. Brauchen Sie doch Option. Ja? Ist das Ein Test, ja? Što misliš? Aber da fange ich schon mal ein bisschen an, weil Eto, ja mislim da je ovo. Super, dobro. Evo kratka pauza jedna, pa idemo onda dalje u shopping. Hajde da vam pokažem šta smo kupile. Prvi ulov. Evo ga. Pogledajte, molim vas, dnevnik. Uzela sam sve da pišem, da poslije se mogu prisjetiti. Ovako izgleda unutra. Pogledajte, ima to ove stikerčiće. Još stikerčića. Pogledajte. Baš je lijepo. Prelijepo. Eto.
Od sad pišem sve, znači, što god mi se desi, svaki ružan komentar na YouTube je lijep, sve pišem. Šalim se, naravno. Imam ovdje jedan peeling za tijelo, papaja miris. Ovo je seb Ajlina kupila i baš lijepo miriše. Ajlina, draga, stvarno lijepo miriše. Nekako na ljeto, na koktele, na ne znam. Eto ga. Jele smo i ićemo sad još malo šetat, šopingirat, moramo i do DM-a. Vidjet ćemo šta će biti još. Uglavnom, meni lijepo sunce ovamo u leđa tuče. Grije me. Da. Jesu hitno otišli? Neko nešto se desilo, isto hitno je tu. Uglavnom, ovdje mi je nekako baš lijepo sjedla do večeras. Eto. Hajmo. Testeram. Ali piše sa uljem, da je 30% uljem. Ovo je dobra boja. Gledaj tuš. Batuš. Batuš. Šta ima ovdje? 40% rabat. Za beauty box na lipstick. Šta je to? Primer. To je koja marka? Maybelline. A šta ovo? Ne znam. Do 24 sata stoji po svim vremenskim pogodama i nepogodama. To mi lipka, evo. Od njih? Ja. Što nema? Pa čekaj. Evo dole gdje su... Evo gore. Jel da zanimljivo, imaju glitter, a nema taj je mat. Ima ovaj i ovaj. Tester. Evo bi mat, vidiš. Vidi ove boje. Što je to? Joj, to je puno... Mašno, kaže. Mašno je. To je puter za usta. Puter? Puter. Šta si našla? Koje je? Butter me up. Da me nabateruju. I to je novo nešto, noviteti. Vidite kako je dobro. Da je malo stav na ruk, slobodno. Na kraju ćeš izaći šarena sva... Otvoreno. Dobar je. Samo nije za mene. Nešto slatki noktić. Evo, imaju oni svoje folije. Ekspres manikir, vidi. Koja boja je dobra? Ova. Ti voliš tu, jes, to je za tebe. Ili ta ili ova? Tamnija. Bye bye. Vidla je lako zadnje. Onu ombri napraviš 5 nokata, 5 različitih boja. Ima što novo. Evo ovo je nešto novo, Lina. To su neki noviteti. A koristiš li ovaj od Trenda? Ovaj hidro puder? Ne koristi? Ovaj. Ovo baš jedno vrijeme su hvalili ovaj. Ovo je skup. 9 eura. Skup je. Hajde jednom da je. Hajde jednom se živi. Jel? Evo ovi olovkica za usne. Vidiš, nema lijepog plavog sjenila. Sve prazno. I kaže, zašto si otvorio? Nisi tester uzeo? Pa zato što nema.
Ovo je neka plava, ali je tamna, ne valja. Evo imaju oni svoju liniju Glow. A ima i od L'Oreal. Ti si probala ovu. Ali... Ovo mi je najbolje. Aha. Ima i Balea svoje, znači, tu liniju. Čula sam ovaj da je super miriši, ovaj šampon. Aj, što lijepo miriši. Stvarno? Aha, tu onda ne valja. Šta još ima? Šta je ovo? Fojkaj za hidrataciju kose. A jesi ovo probali? Što mi nešto privlači? A to je Loken. Je li ovo nešto novo? Novo? I ovo, šta je ovo? Joj, kako lijepo izgledaju pakovanja, vidi ovo. Ovo je boja. Baš je dobro. Evo traken šampon. Htjela sam da se ofarbam, Lino, vidiš? U ovu boju. Eto. Neki dan malo je falilo da se ofarbam ovako. Šta vi mislite? Kako bi... Pa ne znam da budem baš odreća. Ovu gore, jel? A ne, to mi je tamno puno. To mi je puno tamno. Upravo si ovaj možda i bolja. Eto. Htjela sam ofarbati u crvenom. Ovako nešto. Šta vi mislite? Kako bi to meni pristojalo? Edin kaže nipošto. A meni se mijenja. Mijenja mi se perje. A lijepa je boja. Što? Baš je lijepo. Eto. Ima i ova još rečavija. Ova dole mi je tamna nekako opet. Evo ima plava. Vidi ove, Lino. Hice šuc. Koji je dobar? Ja sam ova imala. Aha. Ne znam. Možda i to je dobar. Dok ne probaš, ne znaš. Ma sve je to ba za nijansu. Isto. Evo ja ću probati ovaj za volumen. Da vidimo će li mi se šta popraviti volumen. Kad vidim da piše vegan, majko mila. Evo ga. Ovo je super. Daje sjaj i štiti od temperature, od kad peglaš, kosu skeniraš. Baš je dobar. 3 euro. Gloss. Kod gloss? Volumen puder, vidi ovo. Kao pjen. Imaš da ovo dobro? Te da promjeršim. Ovaj? Ja. Ja crni znam da je dobar. Ovo dobar je. Ovo je dobar. Radnica. Ovaj je baš dobar, lijepo miriše. Ovaj. Noćni, baš lijepo mirišu ti. Ovo sam gledala viralno, ovaj isto. Aha, i to znači. Ajde, otvor promiriši ovaj jedan. Aj, zeleni nisam ja promirsala. Lijepo miriši. Karamela. Daj zeleni, voćni je. Oj, isto tvoje scrub. Scrub. Zeleni, pa ljepši mi je iskreno ljubičasti. Šta ima još novo? Ovo je novo, glitter ovaj. Viš kako lijepo pakovanje. Kada ćemo mi svoju liniju izbaciti ovako nečeg? Nikad je.
Jesi li koristila ove? Jesam. Tresori. A tep taj, meni ovaj bijeli. Taj tamo krem. Daj da probam taj da miriši. Ovaj da probam, tvoj. Ja sam šamponom. A crni? Lijep je, friš. Ono friško miriši, da vidimo to. A što je Haman? Hajde da probamo parfum od ovog. Ako bude bio parfum. Aha, nema. Nema, ima ovaj. Nema njega. A jesi li vidjela novi Lariva, ovaj žuti? Kao fazon i vez. Sam. Na vanilju. Evo je Sol de Janeiro. Eto, Dupe. Vidiš da jes. Pa ja. Lijepo miriši taj. Novi, nije ni skup. 6 €. Dobar. Dobar, da vidim. Neozbiljno. Malo jak, ali jes dobar. To sovi, jel? Pa nisu ni skupi. Da još koji probam. Da još jednom pomislim. Fin je, da drugi kakav. Slični su. A plavi, ima rozi. 4, 5 vrsta. 4, da vidim? Kakav je taj? Ok. A, taj me najljepši, iskreno. Meni je ovaj crni. A i rozi je dobar. Ali crni ovaj Kristina Aguilera, baš je, eto ga, oboren je tu. Znaš koliko je dobar? Sad ćeš vidjeti. Jel? Taj je dobar. Taj je dobar, crni. Ja imam ovaj, meni je ovaj baš dobar. Imala sam i taj, imala sam takav ovaj crveni i imam ovaj ovdje. Ovaj. Ali crni ovaj nije. Pa dobro je. To je neki novi ovaj. Nama treba kafe sada pomiješamo malo. Sve smo pomiješali. A ovo cherry lady. Prejako je. Da vidim. I to bombona. Jes, ali dobar je kad zlapi malo. Šta je to? Sprej sa SPF-om. Ej, to je dobro. Ne mučiš se, ne mažiš po licu, samo naprskaš. Čula sam da su ovi dobri lino. Ova roza linija, ova tu krema, peeling i ova vaš krema. A ti si koristila ovu aqua, jel da? Ova se. A sirnu? Baš imaju svega. Ima cleansing balm. Šta je to? Za skidanje šminke. Da li je poskupo sprem ovih ostalih? Ja ću ovo. Ovi su bočice ono nekako privlače. Kao obećavaju. Ja ću Ovu kremu, ova je krema baš dobra. Duže je koristim. 2-3 pakovanja sam već potrošila i odlično je za hidrataciju. Koristila sam ovaj kolagen. Ovaj tu i ovaj tu. I ovaj. I sad sam uzela ovaj tamo u pulva, znači u prah. Stavljati u kafu ili čaj. Evo nas u New Yorkeru i pronašli smo lijepe trenerke. Pa mogu reći da su lijepe. Ne znam se koja je ljepša boja. A jedino to. Na mjestima sam morala smanjiti ton na videu radi muzike da ne bi došlo do autorskih prava, jel? Eto, malo smo prošetale, pa uživajte u New Yorkeru.
sunčance su sve na 50% popustu, pa smo tu malo isprobavale iste. Evo, jesenska kolekcija je tu. Ove su dobre. Te pogledaj kako hladni materijal. Baš je dobar. Vidi je. Ja inače mnogo volim bijelu boju, tako da baš imam mnogo majici bijele boje i uvijek iznova gledam te iste. Šta je to, macac? Joj, kako si mali! Slatki. Vidi ovo, Linči. Vidi ovo je slatko, je. Cool. Ali lijepa roza moja uživo, ovdje skoro pa bijelo. Kisses. Evo ovo, evo ti. Meni te, pa jedno. A gdje je slatka ova dole? Mnogo ima sniženja. Evo ovdje smo izabrali ovo tu. Košta 12,5 eura, nešto laks, avokado, kupus. Ajlina, kakva je trava ondje? Neka trava. Eto ga. Sad ćemo da pričekamo da nam to napravi. Vratni sol. Vidite šta je stavio. Luk. Aj, to ne valja. To je onaj prženi luk. Hajde idemo, šta ćemo? Probat ćemo.
Evo nas, sad idemo kući, pa da vam pokažem šta smo to kupile u DM-u. Kupile smo ovaj sjajni sprej za kosu, štiti od toplote, znači prilikom uvijanja ili peglanja kose. Zatim smo kupile ovaj balzam neki za skidanje šminke, pa da isprobamo, eto vidjet ćemo kakav je. Buter balzam, ne znam. Kupile smo L'Orealov ovaj korektor, odličan je. Ode. Zatim smo kupile ovaj sjaj za usne, neki novi od Manhattan, pa vidjet ćemo kako. I uz njeg ovu olovku, ovakvu setu, znači olovka je Manhattan 59G nijansa. I ova za obrvice, ova za obrve Trend Up s ovim aplikatorom, to počešljate. Eto, to bi bilo to, mi sad idemo polako kući, ali tako je lijepo vrijeme, iskreno, najradije bi ostalo ovdje da sjedim. Eto ga, vidimo se u nastavku, a možda će biti ovo kraj videa, ne znam, vidjet ćemo. Ćao! Gledaj, krastavac ako drži. Dobro. Jedno čekam da jedem. Baš izgleda